Че крети дуна нока, места за тебе далека. Створения су нема другари, спреми се сади час. Кад неком створу треба помоћ, они нуде спас. Идемо у висину с њима, идемо у дивину. Идемо у висину с њима, идемо у дивину. Гепард брзи, са скоком куштара, лете ко сокола, с рибом лавово. Идемо у висину с њима, идемо у дивину. Idemo u visinu s njima, idemo u divinu sa braćom Kret. Pustolovine sa braćom Kret. Zlatni prćasti majmun. Trenutno letimo visoko iznad planine Daba u Kini. Koliko još želite da oblećem podnožje Himalaja? Chris i Martin su rekli da će nas pozvati kad nešto pronađu. Momci, javite se! Šta se dešava tu dole? Ništa za sada, ali na dobrom smo mestu. Majmuni bi trebalo da su ovde negde. Jeste sigurni da ima majmuna koji žive ovde dole? Mislim, majmuni obično žive u toplim tropskim prašumama, ne u snežnim planinama. O da, nalaze se ovde negde sigurno. Ova vrsta majmuna živi na hladnijem staništu od svih primata, pa ako izuzmemo ljude. Duge zime na temperaturama ispod nule, sneg prekriva zemlju, a opet nekako ovi majmuni izlaze na kraj s tim. Oni su veliki prćasti majmuni! I moramo da ih pronađemo! Wow, izgleda da su oni našli nas! Zlatni prćasti majmuni! Wow! Gde? Gde si ih video? A sada sam sladoled sa majmunom. Izgledaš kao da nosiš plave naočare. Mislim da ću da te tako nazovem. Naočarko! Ovi majmuni su jedinstveni! S tim neverovatnim prčastim nosem, zlatno-naranđastim krznom i moćnom čupavom grivom! Ne zaboravi na plavo lice! Sveđa mi se to plavo lice! Hej, pitam se koje još životinje imaju plavo lice? Padaju mi na pamet druge plave životinje. Plava čaka, plavi oktopod, plavi kit, plava ptica. Ali životinja sa plavim licem? To je redkost. Zašto im je lice plavo? Samo mi nemoj reći da je plavo zbog hladnoće. Pa, ko još ne želi da ima ledeno plavo lice? Ide dobro i sa zlatnom kosom i... Hej, tebe ću nazvati Ledenko. O, zdravo! O, momci! Mogu slobodno da vam kažem da je ovo najlepši majmun kog sam ikad videla. Istina! Ostanite blizu njih. Hoću da napravim model zlatog prćastog majmuna. Morate da otkrijete koje životinske moći imaju. Važi! Hladnije nego što smo mislili. Da, trebalo je da se obučemo toplije. Pa, spremna sam za programiranje. Šta ste saznali o njima? Pa, obična grupa zlatnih prćastih majmuna se sastoji od mužjaka, 3 do 5 ženki i mladunaca. Ponekad se grupe udruže leti, pa se mogu vidjeti i po 600 njih kako putuju zajedno. Ali zimi, kada nema mnogo hrane, kreću se u ovim manjim grupama. O kojoj maloj grupi pričaš? Hej, čekajte nas! Nadajmo se da ta dva majmuna mogu da sustignu prave majmune. Čudovište iz Loch Nessa, ne! Jednorozi, jak! Yeti, dajte mi još informacije o ovom stvorenju! Ha! Yeti, čuveni džinovski čovekoliki majmun. Nekoliko ekspedicija koje su tragale za njim nisu uspele da neosporno dokažu postojanje ovog čudnog stvorenja. Takva stvorenja volim! Ona preko kojih ću se obogatiti! Kako? Tako što ću dovući jednog od njih iz divljine i svako će želiti da ga vidi. Naplaćivaću ljudima gomilu novca da ga vide na 2 minuta. Moj Yeti će biti glavna atrakcija na svetu. Zakopati! Potrebno mi je da saznate sve o tome gde se možda nalaze ti Yeti. Prevrnite sve te knjige! Nisam mislio doslovno! Dobro, momci, trenutno programiram debelo toplo krzno koje će vas zaštititi od planinske hladnoće.
Dajte ponovo da vidim taj nos. Ovaj nos? Wow, baš je crven. Jel ti hladno? Da, ljudski, nosevi se brzo ohlade pošto su toliko ispupčeni. Uglavnom se nosevi i prsti na rukama i nogama prvi smrznu. Ali ovi majmuni ne moraju da se plaše smrzavanja. Njihovi nosevi nisu veliki i mesnati kao ljudski nosevi. Tako da imaju manje šanse da se smrznu. Aha, a njihove ruke imaju kratke zdepaste prste sa toliko krzna na sebi da izgleda kao da nose krznene rukavice. Stvarno bi bilo lepo da dobijemo te moći što pre. Upravo si. Ne brinite, momci, rekla bih da je to to. Hvataj, Jimmy. Stižu diskovi. Sara! Hej! Ne brini, Martine, ja ću vratiti taj disk. Aktiviraj moć zlatnog prčastog majmuna. Baš dugo ime za životinje. Oho, da! Toplo mi je, jako sam spretan i spreman za penjanje. Sjajno, kreni. Vraćaj taj disk ovamo na očarko. Nećeš pobeći, druže. Moj si. Spasit ću te, Krise. Izdrži u toj grudvi. Jednostavno moram da vidim ove majmune. U ostalom, dobro je ponekad izaći iz laboratorije i opustiti se. Otegla grudva! To nisu moje noge. A Viva? Gde je Martin? I na očarko? Krise? A Viva? Pazi sad ovo. Polomljen je. Polupan je. Moj je nestao. Ne brini, naočarko. Pomoći ću ti da nađeš svoju porodicu, ali tako mi je hladno. Da mi prvo trebaju tvoje moći otpornosti na hladnoću. I moje životinsko delo se polomilo. Ali ipak moram da probam. Nadam se da radi, naočarko. Aktiviraj moći zlatnog prčastog majmuna! Moćno delo se pokvarilo. Nešto nije u redu sa regulatorom veličine. Ali barem sam prčasti majmun, zar ne? Veliki, ali dalje prčasti majmun. Hajde, naočarko. Ako se popnemo na vrh ove planine, možda će nas spaziti tortuga. Sigurno nas već traže. Neskutno je biti izgubljeno ovde. Da, ali je barem zabavno što sam u ovom toplom majmunskom odelu. Ledenko, to si ti! Wow, izgleda da su u nekoj potrazi. Možda traže naočarka. I on je bio u odronu. Hajde da ih pratimo. Oni znaju kako se ovde preživljava i gde se šta nalazi. Za njima! Lako je tebi to da kažeš. Jeti! Jeti! O, dobar dan! Jeti! Ne, ja sam...
Ups. Ha, izgleda da ljudi nisu navikli da vide nekoga u odelu džinovskog majmuna, ha? Temperatura opada. Da, a ovi majmuni znaju čak i kako da prebrode noć u ovim predelima. Približe se jedni drugima da bi se međusobno grejali i da bi pazili na grabljivice kao što je oblačasti leopard. Oblačasti leopard? Ne, brini, oni ne napadaju ljude, samo majmune. Da, idem da vidim da li možemo da im se pridružimo. Evo, ja ću to pokušati. Oh, mnogo toplije. Hajde. Mnogo bolje. Pokušavam da ih kontaktiram cele noći. Niko se ne javlja na prijemnik. Ti majmuni su neverovatna stvorenja. Nije im prvi put da su ostali cele noći sa životinjama. Ne, mislim da ovde nešto ne valja. Najnovije vesti. Ovde sam sa gospodinom Zakom Varmitekom iz Varmitek kompanije, koji se sprema da nađe... Da, da, bla, bla, bla. Hvala ti puno. Ja, Zak Varmitek, ću neustrašivo voditi ekspediciju na visoke planine i zarobiti čuvenog čovekolikog majmuna Jetija. Dobro, gospodine. Vi ste navodno videli tog Jetija? Da, ali ja, Zak Varmitek, najveći pronalazač robota ikada, ću ga naći i zarobiti. I svi će morati da daju puno novca da ga vide. Tako da, štedite novac, deco. Aha! Pokret za koboti! Pa, to su vam vesti. Jeti? U ovim planinama? Ne, Jimmy, Jeti ne postoje. Oni su izmišljeni. Otkud znaš? Niko ih nikada nije video. Nema čvrstih dokaza da oni postoje. To je sve. Pa, nikad se ne zna. Da, ali znam da bi bilo najbolje da što pre krenemo u potragu za Chrisom, Martinom i Avivom. I dok to radimo, da motrimo na Zaka. Wow, nije lako biti usamljeni Jeti. Tačnije, džinovski, zlatni, prćasti čoveko majmun. Ali barem si ti pored mene na očarku. Ne brini. Tortuga je negde gore. I sa onog vrha bi trebalo da je spasimo. Kako sam gladna. Kad bi samo bilo neke hrane. Kako uspevaju da je nađu ovde? Pa moraju dosta da tragaju da bi našli neku hranu u ovoj pustari. Tako da ćemo morati da ih pratimo. Jesi li čula to? Tako se na majmunskom kaže, našao sam hranu! Ali šta to jedu? Lišajeve. Ono suvo tvrdo čudo što raste po kamenju, zar to nije mešavina bakterija i gljivica? Da, ima u sebi proteine koji pomažu majmunima da prebrode zimu. Čak ponekad jedu i borove iglice i koru. Sviđaju mi se ovi majmuni, ali mi se ne sviđa šta jedu zimi. Oblačasti leopard! Wow, Krise! Upravo si bio učesnik u retko viđenoj borbi u divljini. Da, jednostavno sam pratio svoj majmunski instinkt. Ovo je bila uobičajena grupna odbrana zlatnih prćastih majmuna. O, izgleda da ti se zahvaljuje. U grupama prćastih majmuna hrabrost se nagrađuje, ali Denko se neustrašivo suprotstavio tom leopardu. Nisi ni ti bio loš, zato ti je i dala taj lišaj. Sjajno, lišaj. Bljak, njam. Ako napravimo natpis u snegu, tortuga će nas možda videti čak i iz stratosfere. Aha, Jeti, našao sam ga. Hajde, zakoboti. Hajde da uhvatimo tog Jetija. Eto, to bi trebalo da se vidi. Ščepajte ga! Ščepajte tog čovekolikog majmuna Jetija! Ne, komu! Govori čudnim Jeti jezikom!
Au, ljudi će biti oduševljeni! Pobedio sam! Uspeo sam! Zver je uhvaćena! Uhvatio sam Jetija, čovekolikog majmuna! Ne želim da vređem, ali liševi i iglice mi ne zvuče kao ukusan doručak. Postoji li nešto drugo što možete da nađete? Našao si komunikator! Odlično, druže! Krajnje je vreme! O, Krise, baš izgledaš loše! Ne, evo me ovde! Dobro je, sad izgledaš malo bolje! Gde se nalazite? Duga je to priča! O ogromnom odronu na planini. U svakom slučaju, Martin i Naočarku su i dalje izgubljeni. Oni su... Zapamti gde si stala? Ovo su najnovije vesti. Dobili smo izveštaj od Zaka Varmiteka da je zaista zarobio Jetija. Rekao sam ti. Sada ćemo preko satelita obaviti posebni intervju sa Varmitek ekspedicijom. Gospodine Varmitek, kako ste to uspeli? Pa, jednostavno. Zak Varmitek uvek ostvari šta zacrta. Vidite, ja sam se direktno suočio sa tom zveri na visokoj planini. Pogledao sam ga u njegove duboke, plave oči i znao sam u tom času, on ili ja. Tako da sam ga pobedio golim rukama. Uz pomoć moje ogromne snage i mog čuvenog poteza obaranja, uspeo sam da savladam zver. A sada svi spremite vaš novac, pošto dovodim zver sa sobom. I samo oni koji plaćaju će moći da je vide. Čekaj, zaustavi prenos, Jimmy. Uveličaj. Vidi, eno kad lakavo stopalo. To je moj rad. To je Martin u mom odelu. Prepoznajem svoja odela čim ih vidim. Ne, Zak misli da je Martin Yeti. Rekla sam ti. Dođite po nas brzo. Moramo da spasimo Martina i Naočarka odmah. Krenuli smo. Gde sam to ja? Zak! Zak! Jeti zna moje ime? Ja nisam Jeti. Ti? Plavi brat u majmunskom odelu? Izgleda da nisi znao da su Jeti sjajna bića koja zapravo ne postoje. Mi smo zlatni prčasti majmuni. Moje odelo se pokvarilo i preuveličalo me je. A sad pusti nas da idemo. Ne! Neću vas pustiti! Trebalo je da budeš Jeti! E sad ćeš biti Jeti kao što je trebalo da budeš, razumeš? Ha, nema šanse, Zak. Nećeš se izvući sa ovim. Svima ću reći ko sam. Hej! Ne, nećeš, zato što imam i njega. A sada budi dobar Jeti sa kamere, inače ti ga neću vratiti. Zak, ne možeš to da uradiš. Vrati ga! Mogu i hoću. A sada učuti. Tako je, budi dobar Jeti. Ova ekspedicija pronalaženja Jetija je zabavna. A? U spasavanje vrste. Grudvanje. Aviva, pokrivaj me. Sjajno odelo, brate. Hvala. Hej, može mala pomoć ovde? Šta? I dalje imam njega. Hej, Zak, da li si se ikada grudvao sa Yetijem? To je hladno. Dobrodošao nazad, Naočarko. U redu! Evo vam vaš narandžasti paburasti majmun ili kako god se zove već! Ovdje je onako suviše hladno! Zdravo, Zak!
bi da budem džinovski prčasti majmun kad god je borba. O, dobro je, konačno su nas našli. Drago mi je što ste se premestili u podnožje gde nije tako hladno i snežno. Da, ovi majmuni su uvek u pokretu. U redu, Martine, spremna sam da popravimo delo. Ha, zar ne mogu da budem džinovski prčasti majmun još malo? Zabavno je. I to upravo zahvaljujući tom kvaru. I zahvaljujući moćnim veštinama preživljavanja prčastih majmuna. Hvala što si nam pokazao sve svoje mogućnosti, Ledenko. Budi miran, Martine. O, čekaj, dok sam još ovakav. Grudvanje! Uloge tumačili Paulina Manov, Marijana Živanović, Marko Mrđenović, Marko Marković, Nemanja Oliverić, tonski snimatelj Radovan Raša Spasojević, montaža...